Šta radiš, bre, svete? Nastavljamo naš jutarnji program. Otvaramo temu američkih izbora koji su nikad neizvesniji, ja smem slobodno da kažem, kao da je sve počelo iz početka povlačenjem Bajdena iz predizborne trke i povljivanjem, da kažem, Kamale Harris. Sve oči su uprte u 7. avgust ili 6. avgust, ako se ne varam, kada će biti Kongres demokratske stranke, gde ona Kako? 20. avgusta je to, gde ona zvanično treba da bude izabrana kao kandidat demokrata za predstojeće izbore. Pričamo o svemu. Da li Kamala Harris ima snagu da promeni celokupnu, da kažem, trku predizbornu? O tome pričamo u ovom satu. Predrag Rajić, dobro jutro. Dobro jutro. Vlada Marinković, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. I Ljubomir Đurić, dobro jutro. Dobro jutro. E sad, imali ona tu snagu? Imali smo razne naslove ove nedelje. Žene ruše Trampa, da li je to klopka demokrata za Trampa? Imaju li druge žene u demokratskoj stranci više šanse od Kamale? Mislim na Michelle Obamu, na Rachel Whitman. O različitim imenima se govori, ali čini mi se da Kamala Harris, Vlado, ima najveću podršku od svih njih u demokratskoj stranci. A ono što je sigurno da će biti vrelo leto, ali i vrela jesen u Americi i da neće biti onog njihovog klasičnog raspusta koji oni imaju od 1. augusta do 1. septembra, s obzirom da ste i vi pomenuli da će da bude ta jako važna konvencija demokratske stranke, gde će se pokazati u stvari na terenu da li Kamala Harris uživa stvarnu i nepodeljenu podršku cele demokratske stranke. I posebno ljudi iz Kongresa, Senata, dakle tih ključnih ljudi koji čine vrh demokratske stranke, ali i ovih običnih birača koji će biti na toj konvenciji. S obzirom da ta konvencija traje nekoliko dana, to traje celu radnu nedelju, tu prođe sigurno za tih 5 dana nekih preko 100.000 ljudi koji su simpatizeri i birači demokratske stranke. I na kraju vidjet ćemo, Jovana, kakvi će biti govori, kakve će biti poruke senatora, kongresmena, ljudi koji su direktno uključeni u kampanju i koji u stvari od kojih se najviše očekuje da u punom kapacitetu podrže Kamalu Harris. Ono što je sigurno je da apsolutno nju ne treba poceniti u smislu kandidata koji je vrlo ozbiljan, koji ima podršku od aktuelnog predsjednika Joe Bidena, ali koliko smo videli i ključni ljudi demokratske stranke su je podržali, kao što je šef većine, odnosno šef demokratske stranke u Senatu, Chuck Schumer, Nancy Pelosi, dakle svi oni članovi demokratske stranke koji su visoko rangirani su podržali nju za predsjednika. S druge strane, ona ima vrlo impresivnu biografiju. Dobro je obrazovana, ima iskustvo u Senatu, ima iskustvo sada ove 4 godine veliko koje je stekla kao potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država, tako da ćemo vidjeti sada i u narednim istraživanjima javnog mnjenja kako ona stoji. Videli smo da, iako su bile prognoze da će ta razlika između nje i Trumpa, kada je došlo do toga da Joe Biden napusti trku i da podrži Kamalu Harris, videli smo da je ta razlika u svim istraživanjima javnog mnjenja nije toliko velika. Dakle, radi se o 1,5-2%, a s druge strane, mislim da je njen ključni zadatak da stigne Trumpa u ovih narednih, evo koliko ima, 100 dana u ovim svim državama, državama gde je uvek nekako nerešena situacija, gde se nikad ne zna ko će da pobedi. Da napomenem, Trump je recimo izgubio Georgiju za 10.000 glasova.
Tako da, a Trump trenutno u svim tim državama, svim državama vodi i ima prilično veliku prednost. Ja mislim da će to biti glavni fokus njene kampanje i naravno ova agenda koju je utvrdio Biden, koja će se nastaviti, ona će biti definitivno nastavljač toga. Bilo je interesantno u Vašingtonu prethodna 2-3 dana. Predsjednik vlade Izraela se obratio Kongresu i Senatu, Netanjahu, sreo se i sa Trumpom, sreo se i sa predsjednikom Bidenom, juče popodne i sa Kamalom Harris. Videli smo da su ti susreti sa Bidenom i Kamalom Harris bili onako dosta hladni i da se videlo da Netanjahu i Izrael svakako mogu mnogo više da računaju na republikance, koji su na najbolji mogući način ugostili Netanjahua i videlo se koliko je u stvari to savezništvo veliko i kolika je podrška cele republikanske stranke, njihovog vrha, pa i samog predsjedavajućeg kongresa Mikea Johnsona i predsjedničkog kandidata Trumpa Netanjahu u Izraelu. Tako da ako republikanci budu ostali i zadržali većinu u Kongresu, ako budu osvojili većinu u Senatu i ako budu imali, ako njihov kandidat pobedi na predsjedničkim izborima, sigurno je da će ta podrška Izraelu da bude veća i da će da bude mnogo, mnogo odnos drugačiji nego što je sada sa ovom Bidenom administracijom. Tako da ne bi, to je rezime, ne bi nikako da podcenjujemo Kamalu Harris. Ima puno kvaliteta, ima puno podrške. Videli smo i po donacijama da se radi o velikom... Da li tačno je Soroš dao dosta novca za njenu kandidaturu? Svi, i Soroš i ove big tech kompanije. Dakle, ona je samo u prvih 24 sata, Peđa, ako ne grešim, skupila 110 miliona dolara. Što je onako vrlo, vrlo impozantna cifra i sa tim novcem može da vodi ozbiljnu kampanju. E sada, da li Kamala Harris, Ljubomire, ima tu snagu da može da promeni ishod američkih izbora u ovoj poslednjem kvartalu? Pa to je nekako i pitanje na koje svi smo tražili nekako odgovor. Ja smatram da je to i najveći rizik koji je preduzet ovako kasnim povlačenjem samog Bidena. Da li ima vremena da preuzme? Potencijal, kao što smo mogli da čujemo od mog sagovornika, apsolutno je tu. Kamala je jedan ozbiljan kandidat, ali je pitanje da li ima vremena da preokrene tu situaciju koja je ostala nakon Bidena, jer svakako da će njena podrška sada kada se Biden povukao nekako će porasti u ovih prvih, da kažemo, mesec dana, ali pitanje je da li će ona moći da zadrži tu podršku. Ono također što je bitno je da i zadržavanje trenutne podrške nije dovoljno za pobedu na izborima, tako da mora da nađe način i kako i da poveća sopstvenu podršku, a sve to treba da se desi za 3 meseca manje više. Tako da to je nešto što je glavno pitanje i to je jedan rizik na koji su se demokrate odlučile zamenom samog Bidena, da li će on uspeti da privoli neke nove glasače. Mislim da je to problem i demokrata i republikanaca u globalu, sada republikanaca ne, ali vi imate tu bazu i Kamala apsolutno sve te stvari za koje se ona zalaže i koje ona predstavlja će privući demokratsku tu glasačku bazu koja bi glasala za demokrate svakako. Možda je to bilo dovedeno u pitanje nakon one debate i svega toga oko Bidena, ali više nekako rezigniranošću oko samog Bidena nego oko demokrata. I sada kada je zamenjen Biden, vratila se ta glasačka baza demokrata, se vratila kod Kamale, ali ono što ona treba da uradi je da nekako u tim swing state-ovima nekako privoli neke nove glasače, ali ja ako se ne varam, Trumpu treba Nevada i Georgia i mislim da je to šta god da se desi u ostalim državama. Tako da, a za sada vodi Trump u svakoj, kao što smo to mogli čuti, u svakoj od tih država. Mislim da će ono, Kamala, mislim da praktično je ona sigurno kandidat demokratske stranke. Mislim da je čak i Associated Press izbacio članak da po nezvaničnim informacijama ima dovoljno delegata da ona bude taj kandidat, ali mislim da će biti zanimljivo ko će biti njen potpredsednik. Jer mislim da će potpredsednik biti taj koji će pokazati... Hoće li zabrati ženu? Pa ne verujem da će zabrati ženu, mislim da će biti guverner Pensilvanije upravo da bi se nekako osigurala Pensilvanija za tu predsedničku trku, zato što treba da bude neki guverner iz tih swing state-ova. Mislim da demokrate za sada imaju samo Pensilvaniju i Michigan od tih država koje mogu da...
da odu na jednu ili na drugu stranu. Tako da je taj njen izbor za potpredsjednika će nekako biti indikativan u kojoj državi će se više posvetiti u kampanji, a koju će ostaviti nekako svom potpredsjedniku, jer to je u suštini ono sa čime će se ona suočiti i koji je njen glavni problem, je upravo to kako podići podršku u tim državama da nekako pređe Trumpa i da proba da dobije tu predsjedničku trku. Sve ostalo je nekako mnogo manje bitno do samog tog novembra. Gospodine Rajiću, evo sad ja razmišljam na više mjesta što bih mogla da vas pitam, sva što me interesuje. Prvo mi je interesuje, znači, sad ovaj novac koji je skupio Joe Biden u toj predsjedničkoj trci, a to je veliki novac, 91,5 miliona dolara je uloženo u njegovu kampanju. Može li i smeli zapravo Kamala Harris to da uzme pod svoje? To sad nije novac, kako to funkcioniše? Je li ovo prvi put u Americi da se desilo da imamo promjenu kandidata u predsjedničkoj trci? Nije prvi put, ali se dugo nije desilo. Dobro. Super PEC se to zove, dakle, taj novac koji je skupljen u jedan fond odlukom Demokratske partije u saglasnost od tadašnjeg kandidata Bajdena može biti prepušten Kamali, što se zapravo već desilo, jer on je nju endorsovao istog dana kada se povukao iz trke, on je rekao da nju podržava za kandidata. Znači, doneo je dve važne odluke, ne samo što se povukao, već je rekao i u čije ime se povlači. Tako da je ona izvesno kandidat Demokratske partije na ovim izborima, tu nema nikakve dileme i naravno, važno će biti pitanje koga će izabrati za VP-a ili Shapira, guvernera Pensilvanije, ili Kellya, senator iz Arizone. To su opet, dakle, države swing state-ovi, jeli, koje je Biden uspio da dobije prošli put. Čak pomalo iznenađujuće dobio Arizonu, koji je Trump dobio 16. protiv Hillary, a dobio je tada i Pensilvaniju protiv Hillary. Dakle, pretpostavljam da će se rukovoditi tom logikom da, pošto je ona, jeli, žena manjinac, da njen vicepredsjednik bude muškarac belac, da bi imali opet tu neku kombinaciju. I s druge strane, da to bude kandidat koji može u nekom swing state-u da donese možda 2 ili 3% koje su neophodne da bi preokrenula trku. I sad, ovo je potpuno nova trka. Ja se slažem s onim što ste rekli u uvodu. Dakle, to je ključno. Zapravo, ovo je potpuno nova trka. Mi sad više ne možemo da merimo aršinima kojima smo merili do sada. Treba sačekati jedno 15 dana barem, pa onda čitati istraživanja javnog mnjenja da vidimo kako se zapravo ova promjena odrazila na američke birače, jer jako je rano. Ne znamo kako će zapravo reagovati one kohorte koje su bile neophodne demokratama da pobjede prošli put. Biden je ključna, njegova prednost je bila u tome 2020. godine, jeste što je on dobio nemalu podršku među belim penzionerima, recimo, koju Hillary nije imala, i među belim sredovečnim ženama iz predgrađa. Dakle, to je jedna zanimljiva kohorta, da se našalimo, to je Marge Simpson. Dakle, gde je on uspela da dobije te glasove koje Hillary nije dobila 16. već je dobio Trump. I to je zapravo njemu donalo prevagu i pobedu u Rusty Beltu i u Wisconsinu i Michiganu i Pensilvaniji. Ja mislim da će se Kamala ustremiti upravo na ove tri države. Bude li ona uspela dobije sve one države koje je dobio Biden, čak i da izgubi, na primjer, u Georgiji i Arizoni, ako dobije ove tri države, Michigan, Pensilvaniju i Wisconsin, ona će pobediti, dakle, na izborima. I samim tim njena mogućnost, njena izborna geografija ima malo više, je li, opcija nego li što ima Trumpova, jer je činjenica takva da prosto, evo, već koliko ciklusa unazad, posljednjih 20 godina na popular votu demokrate pobeđuju, odnosno kada gledam ukupan broj birača i 16. kada je Trump pobedio na predsjedničkim izborima, on je izgubio na popular votu Hillary, zato što veći deo biračkog tela u Americi jesu birači koji su naklonjeni demokratama, samim tim one imaju, demokrate imaju, dakle, i malo više opcija na raspolaganju. Kamala će sigurno pojačati podršku u bazi. Siguran sam da će izvući veći broj, recimo, afroamerikanaca na birališta, odnosno dobiti veći procenat njihove podrške nego li što je to dobio Biden. Verovatno će to biti brojke slično onima koje imao Obama prošli put, znači 2008. ili 2012. Kod latinoamerikanaca će verovatno imati 5-6% veću podršku nego li što je imao Biden, ali je i kod mladih birača. Ali veliko je pitanje, dakle, da li će ona uspeti da uradi ono što je uradio Biden, što mu je donelo pobedu i prevagu zapravo, a to je da uđe malo u biračko telo Trumpovo, da uđe među te bele penzionere i da uđe među te bele sredovečne, dakle, žene iz predgrađa. To su dve kohorte gde će Kamala morati ozbiljno da se pozabavi, da se potrudi da bi uspela da zadobije njihovu podršku. Ne znam da li će u tome uspeti. To su birači koji su glasali za Bajdena lično, a nisu birači koji su bili skloni tome da glasaju za demokrate kao takve, dakle, u smislu da bez razmišljanja glasaju isključivo protiv Trumpa. Oni su se lomili i doprinjelo im je i činjenica ta, recimo, koja je znala da
neki birače odgura od Bajdena, a to je ta priča o njegovim godinama, o starosti i tako dalje, kod tih birača je zapravo problem neku vrstu empatije. I onda su oni glasali čak za njega, dakle, baš zbog toga što je bio napadan za te stvari. Kod Kamale to prosto nije slučaj. Ona je energična, mlada, za svojih 59 godina, čak vrlo mlada i energična, deluje i mlađa nego što je, dakle, ima godina? 59. Ja bih rekla, evo, sada me pitate koliko ima godina, 45. Da, deluje mnogo mlađa. Žena izgleda fantastično. Jeste, deluje mnogo mlađa. Tako je, deluje mnogo mlađa. E, pa, baš to svetski izgled će doprineti da njena baza bude čvršća, ali je pitanje šta će biti među onim nezavisnim biračima koji nekako vole, dakle, da imaju taj moment, da se identifikuju sa nekim koji je napadan. E sad, u ovoj kampanji ona mora da napadne Trumpa. A sad je nezgodno, s obzirom da on preživa atentat, to je njemu dosta boostovalo, odnosno podiglo taj politički rejting u ovoj trci. Jeste, pa izazvalo je svakako empatiju i kod nezavisnih birača, znate, kad nekoga napadnete na taj način, žrtva je, tako je. E sad, ono što, s druge strane, njemu ne ide u prilog jeste da vi imate toliki sada već obim vesti na dnevnom nivou. Evo, atentat se desio pre koliko, 13 dana. To sad otvorite bilo koju aplikaciju, dakle, bilo kog američkog medija, bilo da je desni ili levi, to nije ni u prvih 5 vesti više. Dakle, imate bombardovanje, bukvalno, dakle, novim vestima, trka se menja bukvalno iz dana u dan, jako nam je sada rano, krajem jula, da prognoziramo šta će biti 5. novembra, to je tako daleko i sva što može da se desi za ovih 100 dana, da se trka još 3 puta preokrene u jednom ili drugom pravcu, ali sasvim sigurno ono što možemo reći da je ona otvorena. I otvorena je i za predstavnički dom, otvorena je i za senat, otvorena je i za predsjednika. Dakle, baš će biti zanimljivo i imat ćemo šta da pratimo. Imat ćemo šta da pratimo, imat ćemo i poseban i naš program kada budu bili sami izbori. Biće jako interesantno. O tome ćemo pričati i do kraja, da kažemo, ovog našeg vikend izdanja, s obzirom da će naša televizija imati svoje ljude u Americi koji će pratiti te izbore. Da kažemo ekskluzivno sada. Ja mislim da je red. Jel red? Da svi očekuju da se to kaže. Jedan od onih koji će pratiti izbore u Americi, koji će izveštavati za Pink televiziju direktno iz Amerike, sam upravo i ja. Bravo, bravo. Čestitamo. Čestitamo. Zapravo 3. novembra, kad završim jutarnji program, putujem za Ameriku. Prvi put u životu. Bravo. I sad, evo, dok pričam, znate kako mi srce kuca. To je bio moj najveći san. I ja sam rekla da, ja sam rođena 25. oktobra i moja jedina želja za moj 34. rođendan bila je negde potajno u mojem srcu i duši, jeste da otputujem za Ameriku. To je moja najveća želja u životu. Da odem u Ameriku, da vidim Washington i New York. I to mi se ostvarilo zvanično. Mi ćemo od septembra krenuti sa tom, da kažem, jednom vrstom i kampanje i svega onog propratnog reklamnog materijala, jer to će zaista biti na našoj televiziji vrlo propraćeno, jer američki izbori nisu samo američki, to su svetski izbori. I od američkih izbora će zavisiti sudbina celog sveta. Zajedno sa još jednim mojim kolegom iz informativne redakcije, ja 3. novembra letim za New York, odatle verovatno ću posjećivati još, da kažem, neke gradove, Washington svakako. Biće tu dosta intervjua, tako da očekujte neočekivano. Biće to mega, mega svetska vest, pa ko zna, možda se pojavim u nekim američkim medijima, ništa nije isključeno kad sam ja u pitanju. Zapravo, u nekom jutarnjem programu. U jutarnjem programu svakako. Željko je rekao, prvo odradiš svoj jutarnji pa letiš za New York. Tako će biti. 3. gradim jutarnji, 7. avion i putujem. Dobro, čestitamo i Željku na ozbiljnoj i kvalitetnoj selekciji. Eto. Tako da. Meni će to da bude onako veliki izazov i nešto što je veliki plus za jednu novinarsku karijeru i veliki izazov predavnom i ja ću se truditi da odgovorim tom izazovu onako kako to dolikuje. Ono što je sigurno, nećete spavati tamo. Ne, spavati neću sigurno. Već sad mi srce kuća kako crno spavanje. Ne, ne, kako spavanje, sad idu pripreme i tako dalje. Ja ne znam ću ti uspjeti u tome, ali samo da kažem još nešto. Nije to samo veliki iskorak za tebe i za ovu televiziju, nego i za Srbiju. Imamo tamo, dakle, ljude na odgovarajućim pozicijama u tom trenutku, nema to baš puno država. Ja sam pohvalio i prošli put kad sam bio ovde Pink zato što ste imali izveštača sa NATO samita u Vašingtonu, recimo, niko od njih ima iz regiona to. Dakle, konačno, evo, imamo televiziju koja sama proizvodi svoj program tamo gde se odlučuje o sudbini sveta, a ne preuzima
proizvode drugih televizija, makar one bile i svetske. Zašto bismo? Pa kažem, imamo kapacitet, možete to da radite. Ja volim da kažem tešku artiljeriju. Mi možemo da idemo na koji god hoćemo kraj sveta i da se javljamo i da izveštavamo. Prosto mislim da naši gledalci to zaslužuju. Kada su američki izbori u pitanju, to je izvorište apsolutne moći i onoga što će predodrediti sve u svetu u narednih, pa ne 4, nego čak i 10 godina. Ovi izbori su jako važni izbori. Ali su vrlo nepredvidivi i sve sad ovo što se događa sa Kamalom i baš onako je, niko ne zna kako će. Mislim da su ovo najneizvesniji izbori u Americi u poslednjih nekoliko decenija. Jesu, pa pazite, američki izbori su generalno bili neizvesni u poslednjih nekoliko ciklusa, ali ovo su izbori koji stvarno mogu biti rešeni za jedan ili dva elektronska glasa. Imate, inače, jedna, ja volim da se igram toga, na New York Timesu, na njihovom portalu, imate interaktivnu mapu. I onda možete sami da birate otprilike koji kandidat će uzeti koju državu i kad odbijete onih 40 država koje su već određene, zna se da će glasiti za demokrate i republikanci, uvek glasaju. Ovih 10 koje su takozvane te kolebljive države, ili kako mi volimo da preuzmemo iz engleskog swing states, kada birate i vidite u kom pravcu mogu ići, baš lako može da se desi da rezultat bude 271-269. Dakle, nije ono što se do sada smatralo nemogućim, ili čak da bude nerešeno, da bude 270-270, što se smatralo nemogućim i što je samo kao jedna od onako teorijskih pravnih opcija, ovog puta stvarno može da se desi, zato što je biračko telo potpuno, dakle, raspolućeno. Nema mnogo, to je zanimljivo za ove izbore, to je njihova specifičnost, nema mnogo prebega iz jednog tabora u drugi. U suštini, oni koji su protiv Trumpa glasat će za Kamalu, oni koji su za Trumpa neće glasiti za Kamalu i to je to. Dakle, tu promjena kandidata kod demokrata ne igra ulogu. Ono malo nezavisnih, neodlučnih birača, nema ih puno, ima ih 3 do 5%, ali tih 3 do 5% će rešiti izbore. Oni još uvijek ne znaju kako će da glasaju. A šta će njih da opredeli, Rajiću? Šta će njih da opredeli za koga će da glasaju? Nezavisni birači... Na što sam samo razmišljala, ništa te prekidam. Sad razmišljam na koji način će Kamala sada da nastupi. To pitanje abortusa je vrlo interesantno. Demokrate su da žena ima pravo da abortira ako ne želi da zadrži dete. Ali, na primjer, Trump nije za to. Trump je protivnik toga. Trump se hvalio time da je oborio... A Vance je posebno njegov potpredsednik. Da. On se hvalio time da je oborio Roe vs. Wade, čuvenu presudu koja je garantovala pravo na abortus, pa se onda to prepustilo državama članicama SAD-a da same odlučuju. I sad imate tu države koje su vrlo restriktivne, koje su, na primjer, kao Alabama, koje su ukinule u potpunosti pravo na abortus. Čak i ako je reč o silovanju, ako je reč o incestu, dakle, nema abortusa. Ima država, uopšte nema abortusa. Znači, to je čedomorstvo. Oni smatraju da to je čedomorstvo i da... Zato se zalaže Vance na federalnu. E, onda ima država koje su dale neku mogućnost, kao na Floridi, gde je DeSantis, koje republikanstvo takođe, dozvolio nakon nekoliko sedmica, dok plod ne oživi, može da se abortira. Kad plod oživi, ne može da se abortira i tako dalje. A onda opet imate države koje su vrlo liberalne, koje to dozvoljavaju posle 3. mjeseca, na primjer. Dakle, ima raznih tu sad ekstrema. U suštini demokrate su za to da se vrati Roe versus Wade, da na federalnom nivou bude moguće do 3. mjeseca, slično kao što je u Evropi, kao i što je kod nas u ostalom, da se može, dakle, abortirati. Nakon toga već, jeli, ne može jer je ugroženo zdravlje i majke i tako dalje. Onda je Trump, da kažem, podišao s bazi Republikanske partije time što je obarao tu presudu Vrhovnog suda koja je bila precedent i koja je dozvoljavala to mogućnost na federalnom nivou. Sada se malo kaje jer vidi da to nije baš popularno u biračkom telu i da čak i među republikancima ima mnogo onih, naročito među ženama republikancima koje su protiv takve odluke. To može biti jedna od tema. Teme koje će rešiti izbore će biti, ja mislim, dakle, ovo što si pomenula, abortus, bit će pitanje imigracije ilegalne, sasvim sigurno. Da, upravo to. Sigurno. To sam sad u državama koje su poput Arizone prve na udaru u tom smislu. Američka ekonomija dobro stoji u suštini. Dakle, ona dobro stoji. To će demokrate pokušati predstaviti kao svoj ekskluzivni uspeh. Republikanci to neće mnogo napadati jer nemaju baš puno prostora da napadaju. Jeste, porasle su neke cene, ali porasle su i plate. Nezaposlenost je jako niska, ispod 4%. Znači, nemaju to baš puno prostora da napadnu. Spoljna politika tamo nikada nije, kada je baš ključna kampanja, kada je finiš kampanje, nije to nikada nešto što određuje izbore. Vrlo malo birača se određuje koga će glasiti spram spoljne politike. Nije to nešto što njih toliko baš okupira. Ali odgovor na tvoje pitanje, ja mislim da će se nezavisni birači zapravo opredeliti spram toga šta misle, ko im donosi stabilnost.
I kako će da žive? Šta im donosi stabilnost? Znači, predvidljivost. Da li će taj birač, taj kandidat koji pobedi im donati sigurnost, stabilnost, da li to vide u Trumpu, da li to vide u Kamali? I ja mislim da će Kamali napad ići u tom pravcu na Trumpa, da je on nepredvidiv čovek, da je 4 godine njegove vladavine bilo haotično. Da će Trump ići sa pričom, ja sam ozbiljan čovek, ja sam napravio milijarde. Ja sam napravio milijarde, ja čuvam mir, ja umem da rukovodim velikom imperijom, dokazao sam da sam dobar predsednik, mogu to da budem ponovo. Demokrate su donele haos sa ilegalnom imigracijom. To će biti argumenti koji će se sukobljavati, koji će da opredele tih 3 do 5% birača koji danas ne znaju kako će glasiti. I oni čak mogu da ti kažu sad o nekoj anketi kojim se više sviđa, to mogu da promene mišljenje za 7 dana. A novembar je jako daleko. Onih 45% koje sad već imamo podeljeno, to je to. To se neće menjati. Tih 45% za Trumpa i za Kamalu, to je protiv Trumpa, to se ne menja. Ali izbor odlučuje ovaj mali broj neopredeljenih. Jer je jako blizu, polarizacija je baš duboka. Pa sećate se da je one izbore gde su trčali Al Gore i Bush, da je odlučeno 2000 glasova na Floridi, koji su se brojali nedeljama, nekoliko meseci su se brojali. 2000 glasova je odlučilo te izbore, tako da nekako se čini da će i ovaj sada scenario i ovi izbori, koliko god sada Trump bolje stajao, ali 100 dana je sasvim dovoljno vremena. I da se nadovežem na ovo što je gospodin Rajić govorio, dakle, o tom biračkom telu i o toj grupi, dakle, o tom stratumu koji je jako važan, ta niža srednja klasa, ti ljudi koji žive u predgrađima, koji su jako važni, koji su odlučili izbore 2016. godine, koji su glasali za Trumpa, mislim da je definitivno da će oni odlučivati i da će njima biti, u stvari, njima je prioritetna tema ekonomija. Njima je prioritetna tema inflacija i to će biti nešto što će... E sada, kada govorimo o Kamali Harris, evo sad pratim i neke, čitam sa portala američkih, dakle, koliko ona unela tog entuzijazma u demokratsku stranku? To je prvo pitanje. I da li sama činjenica da ona nije Joe Biden, neko ko je toliko star, samim tim što je ona žena, mlađa od njega i što ima tu jednu energiju, može doneti neke pozitivne poene i glas? Ja mislim da je Joe Biden bio jak kandidat i ja mislim da je njega zapravo istisnula ta mašinerija medijsko-finansijska unutar Demokratske partije, jer nije baš teo mnogo da ih sluša. A ko je njemu radio u glavi unutar Demokrata? Je li istina da mu je Obama radio u glavi? Nije Obama. Ja mislim da je to bio sukob da ste imali te korporacije, prosto CNN i New York Timesa, koji su baš otvorno kampanju protiv njega vodili mesecima nazad, intenzivirali posljednjih sedmica i dobar deo Wall Streeta. Jer on nije hteo da se povuče kod nekih stvari, recimo, koje su vezane za oporezivanje jako bogatih ljudi u Demokratskoj partiji, koje su zapravo tada pronašle neki svoj interes, malte ne da pre podrže Trumpa nego njega, zato što je on zaista udario s visokim porezima na njih, a da bi suzbio inflaciju i da bi pojačao upravo tu radničku klasu, jer on sam nikada nije sebe osjećao delom elite, jer dolazi iz radničke porodice. On je sam uspio doći na Kapitol 70. godina, 50 godina se sam borio, znači nije nikad sebe osjećao delom elite i uvek je ratovao sa njima, nekada tiše, nekada glasnije. I ja mislim da je to zapravo bio razlog što je napravljena atmosfera bilo unutar Demokratske partije da on tobože ne može da pobedi, da mora da se povuče. Uopšte nisam siguran da bi to tako bilo do kraja da je on ostao kandidat. Mislim da bi on bio vrlo kompetitivan, ali povukao se. E sad, kad se povukao, Biden je... Sigurno pod pritiskom. Izvesno. Ali on, to si u onom obraćaju naciji videlo, dakle, da je on to nevoljno uradio, ali... Ali i ova debata mu nije legla. Nije, definitivno. Dobro, činjenica je, dakle, da je on, pa pazite, on u novembru puni 82 godine. Dakle, to je... Dezorijentisano malo. To je, jako je teško, vi sad, da ste mnogo mlađi čovjek, ako živite kabinetskim životom, to vas iscrpija. Zamislite, još u 82. godine, dakle, da prolazite nedeljno 17 zona, razgovarate svetskim državnicima, rešavate lokalne prilike, prilike unutar partije, tu nema sna 4 sata dnevno, znači to je vrlo iscrpljuć posao. Ali ono što je sad činjenica jeste da će Biden ima jako značiti u ovoj kampanji. I da vam kažem nešto, to isto može uticati na ishod izbora. On mora da se uključi u kampanju maksimalno i moraju da procene kako da iskoriste njegovo učešće u kampanji. Jer Biden može da se obrati, opet se vraćam na to, tom delu biračkog tela koje je on preveo iz tabora republikanaca 16. godine u tabor demokrata 20. godine. Dakle, ta kohorta belih penzionera, on je tu uspeo da uđe u to biračko telo uzimajući po 2-3 puta više glasova nego što uzimala Hillary. Vrlo je simptomatično, na primjer, da u nekim delovima Amerike gde dominiraju manjine, kao što su recimo Latinoamerikanci, on uzeo manje glasova procentova nego Hillary 16. Ali
I u nekim delovima Amerike, koji su izrazito beli republikanski, on uzimao neke, on je gubio tamo Trumpa, ali nije gubio s tom razlikom koju je gubila Hillary. Znači, ulazio je delimično u njegovu bazu, u njegovo biračko telo. Kamala, veliko je pitanje da li to može da uradi. Aha. Budući da je manjina i budući da je žena, razumete? To su sve ipak teme koje neće to možda neko glasno reći od istraživača u Americi, ali vrlo utiču na ishod izbora. I zato oni moraju vrlo mudro da iskoriste Bajdena i činjenicu da je on predsednik do 20. januara iduće godine, da se uključi u kampanju među tim biračima, da tim biračima koji su glasali za njega 20. Digne moral kaže, da glasa za glasite Kamalu. Za Kamalu, jer to je kontinuitet naše politike. Ali pazi sad ovo. Šta može još da se dogodi? Šta još može se dogoditi? Sad bacamo sve scenarije za okrugli sto. Šta ako se izvrši, da kažem, pritisak na Bajdena, ne samo što se on povukao sad iz trke, nego da ponese ostavku na mesto predsjednika Amerike. Neće on to raditi. Tvrdoglav Irac, on to neće raditi. Ali se vrši pritisak. Vrši se pritisak. Ali se vrši pritisak. U tom slučaju bi Kamala Harris odmah postala predsjednica Amerike, je li tako? Institucionalni pritisak se vrši. Ali to bi je preopteretilo. To je vrlo interesantno pitanje za razmatranje. Ali to bi je preopteretilo ako bi to radila. Predsjedavajući kongresa je zatražio pre nekoliko dana i mnogi šefovi komiteta u kongresu su zatražili da onda ostavku, jer se sa jednim vrlo onako... Ostavku na mesto predsjednika Amerike, tako je, da se povuče sa mesta predsjednika Amerike sa vrlo jednim logičnim objašnjenjem. Ako on nije u stanju psihofizički, što je u stvari svima jasno da je to razlog zašto se on povukao iz te trke, u sve to što je to tražio i što su ga napustili mnogi donatori, kao što je recimo BlackRock ili neki drugi fondovi koji su ozbiljni, koji su dali mnogo para i njemu i demokratskoj stranci, onda se postavlja pitanje da li vi možete da nastavite da budete predsjednik Sjedinjenih Američkih Država narednih 5 meseci u sklopu celokupne globalne geopolitičke krize, Ukrajine, Bliskog istoka, Kine. Tako da ja mislim da će republikanci iskoristiti priliku, koliko god to verovatno neće biti moguće, iskoristit će priliku da vrše pritisak i da to bude jedan od njihovih targeta, kako bi naravno oslabili njegovu poziciju i kako bi oslabili njegovu ulogu u celoj kampanji, jer ona jeste, tu se potpuno slažem, jako važna kada je u pitanju ta podrška Kamali Harris. I da kažem samo još nešto, šta će još potencijalno odlučivati? Vi imate jednu situaciju o kojoj retko ko priča u Americi. Države u kojima su demokrate na čelu, guverneri ili... Dobro. Su najnebezbednije države. Vi sada imate situaciju, hvala Bogu, ićete u Washington već za stotinak dana. Imate situaciju da bukvalno se radi ono što se radilo ovde u jugoistočnoj Evropi pre 30-40 godina. Otimaju se ljudima automobili u sred centra grada. Imovina, pljačke. To je neverovatno. Pa pogledajte San Francisco. Pogledajte koliko hiljada onih homeless, dakle, beskućnika ima. Na šta to liči kada prođete automobilom kroz San Francisco i koliko su ti gradovi nebezbedni. I onda republikanci idu na tu tezu. Evo, pogledajte vaše gradove, vaše države gde vi vršite vlast, a pogledajte neku tamo Alabamu, pogledajte Montanu, pogledajte Luizijanu, koliko su to bezbedne države. Mislim da će i to, jer nikada stopa kriminala nije bila veća nego sada i to naravno u onim državama gde vrše vlast demokrate koji su liberali. A zašto je to tako? Pa zbog toga što su prvenstveno republikanci tradicionalno orijentisani na bezbednost, odnosno orijentisani, to je takozvana pro-gun politika, oni promovišu tu politiku da ljudi treba da brane svoju imovinu, da budu naoružani, da naoružanje treba da im bude dostupno. Sad mi možemo da otvorimo to čitavu emisiju i debatu oko toga, ali to u državama gde oni vrše vlast funkcioniše. Vi ćete proći kroz, ja sam skoro bio u Ohaju, Columbus, Cleveland, gde god nema ograda, nema oko kuća, dakle, jednostavno
to su vrlo bezbedne države. Inače, J.D. Vance, kandidat za potpredsednika, on je iz Ohaja. Da, J.D. Vance, koji je bio prvo protiv Trumpa, znači on je potpredsednik, kandidat za potpredsednika Donaldu Trumpu, tako. On je bio protiv Trumpa, pa je se posle preobratio da je za Trumpa. On je vrlo interesantan lik, on je protiv pomoći Ukrajini. Dobro, to je primjer sa dosta republikanaca pomenuti. Ron DeSantis je takođe bio protiv Trumpa, pa je odlučio da bude za Trumpa. Ima ih dosta republikanaca. Kako Trump njih preobrati? Pa ne preobrati ih Trump, preobrati ih njegovu popularnost. Jednostavno, svi ti, pa Trumpova. A jest? Kada se vidi koliko je popularan, to li... Da, on je baš zvezda, on je popularan. Pa da, ali ja mislim da će to dugoročno biti jako loše za republikansku stranku, s obzirom da se pravi stranka i njegove ličnosti, a ne stranka nekako republikanske politike. A može to da živi u Americi? Pa ne može da živi. U nas u Srbiji živi to. Pa da, ali pogledajte situaciju gde Trump drobije sledeće izbore, šta ćemo sa onim tamo gde on više ne može da se kandiduje, a niko u republikanskoj stranci nema ni pola te podrške koju on ima. Imaćete jednostavno 4 ciklusa demokratske dominacije, apsolutno. Da, misliš posle Trumpa. Tako je. Tako da to je jedan veliki problem sa kojima republikanci bi već trebali da počnu da se suočavaju. Da jure naslednike. Pa, apsolutno. Mislim da je to i poenta sa samim Vance-om, gde Trump želi da ubaci nove, neke mlađe ljude, s obzirom da on ima samo 39 godina, on zapravo je vrlo, vrlo mlad. Tako da Trump želi nekako da ubaci ljude koji bi mogli možda da ga naslede ako bi do toga došlo. Također bi se vratio na onu priču o swing state-ovima, samo na jedan sekund. Mi moramo da se setimo da do 2016. Florida nije bila sigurna država. Tako da, a veliki broj elektora, mislim da 29 elektora na Floridi, što je jedan veliki broj, a sada je gotovo praktično sigurno u republikanskim rukama, tako da to je jedna velika pobeda koju je Donald Trump doneo republikancima. Također, ja se ne bih složio da možemo da uporedimo ove izbore sa prvim izborima u 2020. iz jednog prostog razloga. Imali smo koronavirus. To je jedan veliki faktor koji je doneo do tog menjanja glasačkog tela u odnosu na Trumpa, jer on je imao tu nesreću da za kraj njegovog mandata se desi čitava ta korona. Niko se nije najbolje izborio sa koronom na tom početku, pa ni sam Trump. Ali i da zaključimo. Da li Kamala Harris, pošto ću se njome baviti ovog vikenda, ona mi je baš onako intrigantna i zanimljiva, da li Kamala Harris ima te veštine i snagu da pobedi jednog, evo, tako veliku, da kažem, zvezdu republikanaca Donalda Trumpa? Ima li ona te veštine? Pa ja smatram da ima... Koje Biden nije imao, ajde odmah da kažemo. Apsolutno da ima. Mi moramo da setimo, ona je bila javni tužilac, ona ima jako bogatu karijeru, jako veliku karijeru. Postoji taj određeni narativ koji je do sada postojao da ona ništa nije radila, da se nije bavila dok je bila potpredsednik. Svakako da to njeno zaduženje o migrantima je nešto što nije bilo dobro, ali je nešto što mislim da će ona koristiti, da treba da se unapredi u budućnosti, ali da neke druge stvari kojima se bavila su dobro određene. Svakako da ćemo imati taj moment. Ja sam ubeđen da će biti korišten to što je ona javni tužilac bila, a protiv Trumpa se vode svi ti postupci koji se vode i kako bi to trebalo da izgleda. Tako da vrlo... Ima jedna interesantna rečenica koju sam pronašla previše, naravno. She's not 81 and she's not Trump for a lot of people. That's all she needs to be. Dakle, nema 81 godinu i nije Trump. Za mnoge ljude, za većinu ljudi, to je sasvim dovoljno što nije. Pa jeste za ovih 45... postak o kojima je gospodin Rajić govorio. Tako da ostaje 55 koji... Za većinu ljudi to je dovoljno što ima zapravo. Dakle, koji treba da odluče ko će da pobedi 5. novembra, tako da svakako je... Znači nije ni Biden ni Trump. Naravno, tako da svakako vrlo, vrlo ozbiljan kandidat i mislim da čak može bolje da parira Trumpu nego što je to mogao Joe Biden. Je se tu stvarno videlo i kod njegovih glasača posle i kod donatora. Znate šta, ja kad sam video da šef većine, odnosno šef demokratske stranke u Senatu nekoliko nedelja ćuti, ne govori ništa. To znači da je on samo iz respekta, iz poštovanja i tog dugotrajnog prijateljstva koje traje, nije hteo samo da mu kaže čoveče povuci se iz te trke, ali je potrčao sutradan da podrži
Kamalu Harris i da podrži Bajdenovu odluku da se povuče iz trke za predsjednika. Da ja zaključim, tu su demokrate morale biti jako oprezni, jer Bajden je ipak živa legenda demokratske partije, čovjek koji je od 70. godine na Kapitolu. Nešto kao McCain u republikanskoj partiji. Oni nemaju takvog čoveka, dakle, da je od 70. aktivno u politici, da je dobio sve jedne izbore na kojima se kandidovao. Pazite, on jedne izbore nije izgubio nikad. Od lokalnog nivoa do nivoa predsjednika države, uključujući one kada je bio Obamin VP dva puta. Dakle, čovjek je sve prošao što je mogao da prođe, zato su oni morali biti jako oprezni s tim, da ga ne uvrede i da ne naštete, da kažem, njegovom nasljeđu. A Kamala je definitivno unela jednu svežu krv, tako da kažem, ovu trku preokrenula je potpuno. Sada i Trump mora da menja svoju taktiku skroz, on više ne može da govori o Bajdenu koji je star, senilan i tako dalje, što su njegovi medijski savjetnici radili. Sad mora potpuno da menja narativ, dakle, da ga prilagodi jednom novom kandidatu, koji će očigledno biti oštar, bit će agresivna, bit će radikalna u duelima sa njim. To će biti jako zanimljivi dueli, svakako. Vidjet ćemo kako će se snaći jedan i drugi kandidat. Ali da, mislim da još jedan moment, nismo stigli da ga obradimo dakle, u ovoj emisiji, ali bit će prilike još, koji jako može uticati na ishod izbora, jeste učešće Baracka Obame u kampanji. E, tu stajemo. Da. Znam, ali ne možemo sve odjednom polako. Čekajte do novembra, imamo da razložimo sve na proste činioce. A možda i Taylor Swift. To su isto stvari koje mogu da utiču na ishod izbora. Ali Barack Obama, neverovatan je, pazi, tu je, nema ga, a tu je. A vrlo je važan, on uživa veliki ugled u demokratskoj stranci. Pobedio jako ubedljivo i 8. i 12. godine neke države koje demokrati sad mogu da sanjaju i on je tada dobijao, kao što je Severna Karolina. Ali dogodi Joe Biden, to mislim da će biti i Barack Obama. Tako da jako je bitna ta sprega, kao što je pomenuo. Ja mislim isto da će biti oni potpuno homogenizovani. Ja se sećam i tu da završim. 2016. ja sam bio na toj konvenciji demokratske stranke. Dobro. Na koje je dobila nominaciju Hillary Clinton. I to nije baš bilo... Ja se sećam da je Bernie Sanders tada podneo svoju nominaciju i da tamo došlo do nekih, iskreno da vam kažem, nekih stvari koje nisu baš bile za jedan dobar deo tamo delegata regularne, pa su ih oni tamo zaključavali u neku prostoriju. Svašta se tu dogodilo, tako da je tu bilo malo i u samoj stranci, unutar stranke podela. Mislim da sada neće da bude. U nastavku programa o vojnoj špijunaži. Ko špijunira vojsku Srbije i zbog čega? Za koji minut?